za nas kažu da smo uvek u vlasti. Tu bi mogli da povučemo i paralelu sa Zaječarom. Ali ja bih tu izvukao jedan detalj koji se možda namerno preskače. U svaku sledeću vlast koju je socijalistička partija ulazila, ulazila je sa duplo većim procentom nego što je bilo u prethodnoj. Dakle, građani su naše učešće u vlasti uvek nagrađivali, ocenili, prepoznali naš doprinos i naše aktivnosti.